pričaju razne priče koje su čuli u predvečerje nekih jesenjih dana. Boga mi. Ali o tome nešto... Bole me leđa, a znaš od čega me bole leđa? Od ovako loše epizode i takmičara nema koji može da pređe danas ovu etapu. Da li je to sljedeći takmičar koji će svojom snagom uspjeti da pređe i dođe do treće runde? Bojana! Na redu je Dragan. U prvoj etapi pratio ga pas Jana, je li tako? Tako je, ja. Koja me oborila i ko... Daj me pomeri si, ja sam na redu. Šta si ti na redu? Vidjet ćemo, sad ću zovem Čale. Ne sad dovedem. Čale, dođi u krnjaču. Jano! Bože, strašno. Ajde mi da pogledamo tvoju prvu etapu. Koje vreme beš? 1.53. 1.53 uz pomoć Jani. Jan, da. Primećaš koliko ovog momka muče svi ovi i svi pre njega dođu na... Pusti me, Žarko, imam svojih privatnih problema. Ne, ali odbio. Ti kažem, čovječe, nemoj, molim te, ne mogu ja da budem na više strana. A dobro je, pomislio sam da je neki drugi kamerman, to je naš. Naš, da. Dobre. Evo vidimo, Dragan u prvoj etapi imao minut 53. Da vidimo da li će sada on biti poznat po tome što je, poštovani gledaoci, prvi takmičar u ovoj epizodi koji je prošao uspešno drugu etapu. Dajte sada da svi skupimo snagu, energiju, da mu damo dobar injection i da vidimo da uspe da pređe. Bojana! Ajmo prvo publika, čujemo publiku! Tako je. A gde je tvoja Jana kao podrška danas? On danas spava, razočarala se u život. Puno je tužno. Tužna je. Ne znam da. Kad je budeš rekao si osvojio stan u Beogradu, Jana će da živne, veruj mi. I zna Jana šta je dobra gajba. 659 i 3-4 pozdrav pali. Inače, za gledalce koji nisu gledali prvu epizodu, Jana je pas. Kućni ljubimac od ovog takmičara i Jana se razočarala u život jer se videla u ogledalu. Šta zna kuće, šta je stan u centru? Inače, Jana i Snoopy su dva najbolja druga. Ajmo da vidimo Draganče da kako prelazi i da li će moći Bure da savlada. Ako savlada Bure, sve je već lakše. Za sada Dragan. Ide kao uragan. Tako je, Žarko. Hvala ti, uvijek si tu da me dopuniš. Eto ga na pola basena. Jao, nemoj, molim. Dobre. Ajmo samo to. Samo da ne nagazi na crvenu štraftu, a ona će da ga... Onda ide katapultu. Ajmo, bravo, Draganče. Ajmo sada. Odlično. I da vidimo sada da li je to... Dobar. Ide, može dalje. Tako je. Odlično. Rekao sam ti da ide kao uragan. I bio si pravo. Ja šta god kaže, to se obistini. I pored oktopoda prolazi dalje. Sada je izračunao idealnu putanju. Ide Dragan. Bravo, odlično je to uradio. I da vidimo sada uz Pančićev vrh. I rukama do trećeg kraja. Minut i 35 sekundi. Pazi. Odlično si bio. Jesam. Kako je krenulo, ja sam mislila ti ćeš da ostaneš na prvoj prepreci. To je samo početak nervoza, ništa više. Tremu si razbio već. Tako, posle 5 sekundi. Strašno, strava. Ti si pravi takmičar. Pravi ozbiljan takmičar za treću etapu. Pravi ozbiljan takmičar za osvajanje stana u Beogradu i da postane prvi srpski vitez iz Blata. Ćao! Za opkladu Žarko Lazić mora da uledi 49.000 sklekova i on
On je počeo tamo polako. Reci mi, koliko treba da se čovjek priprema, koliko odricanja je potrebno? Ja nikada u školu nisam išao, nikada na fudbal nisam išao. Ja sam ceo život samo sklekove radio. Ja to dan i danas radim. Ja čitav život radim samo sklekove. A pogledajte sada što kaže mali ciga, kontra sine kontra. Pregledoci. Pogledajte. Fenomenalna epizoda. Ipak na kraju imali smo jednog koji je prošao treću fazu. To je bio Dragan Stamenković. Dok Žarko malo dođe sebi, evo pogledajte to lice umornog kosača. A svi znate da umorni kosač voli da pruži ruku pomirenja uvek. Evo ga, Ton je tu. Sjajan si bio Žarko, nadam se da ćeš do kraja našeg serijala uspeti da uradiš 49.000 spletkova, što nije nevjerojatno, a mene zaista ovaj tvoj neprofesionalizam dodatno iznervirao, iako je naš takmičar prošao, zaista nema smisla. Nemoj ti, molim te, nemoj ti. Nisi u redu, odmah ti ponavljam, zdravo, ne zanima me. Prosti me! Zanima me! Prosti mi! Ne zanimaju me tvoji izgovori! Hajde, Prosti ne zbog mi! mene, ne zbog tebe, ne zbog one lepe devojke, nego zbog ovih divnih ljudi koji nas gledaju. Ženja, Oprosti, Mladiću, molim te, ja oprosti. sam 20 godina u ovom poslu. Molim te, oprosti mi! Molim! Dragi gledalci, stvarno nisam imao želju da ga razočaram u život, da ga razočaram. Nikada ga nisam video ovako uvređenog. Bili su ovo još jedni vitezovi iz blata. Marinko, molim te se vrati.